To iznenađenje za moju najbolju drugaricu Elenu. Elena nas ne očekuje. Veoma, veoma poznata ličnost. U pitanju je pevač koji je na vrhu muzičke scene na našim prostorima. Elena. Ćao, danas želim da podelim sa vama pripremu jednog iznenađenja. Ako se pitate za koga je to iznenađenje, to iznenađenje je za moju najbolju drugaricu Elenu. Elena je moja drugarica bukvalno 12 godina. Dugo sam razmišljala kako iznenađenje njoj da pripremim, ali smislila sam. Mislim da ćete se i vi oduševiti i da ne možete da pretpostavite šta je to poklon. Naravno, nije dovoljno samo to da smislite, već i da realizujete. A ja za sve to imam moju mamu. Moja mama kaže da sve što se pomisli može i da se ostvari. Ja i dalje ne znam kako će ona da ostvari ovo što sam ja zamislila, ali vidjet ćemo. Poklon se sastoji čak iz 4 dela. Prvi deo poklona je nešto od sportske garderobe, pošto ona to mnogo nosi. Drugi deo je šminka koju znam da ona voli. A treći deo je izazov vezan za jednu veoma, veoma poznatu ličnost. U pitanju je pevač koji je na vrhu muzičke scene na našim prostorima. Budite strpljivi i uskoro ćete vidjeti o kome je reč. I četvrti deo je ovaj video kao uspomena za uvek. Pa da krenemo. Idemo da realizujemo prvi deo poklona. A sad drugi deo poklona. A što, kakva je ta posebna nešto? Ne, htjela je tu. Htjela je tu? Dobra, ajde, uzme. Došao je red na treći deo. Treći deo zahteva veliki trud, zato moram da se bacim na posao. Gotov treći deo. Maške, da te vidim. Gde si krenula? Krenula sam kod Elene za igram. I dok je Maš u lift, imam vremena da izdvojim 3 komentara. Prvi komentar, Lena. Ja obožavam da vas gledam. Lepši kanal nisam videla. Pozdrav. Pozdrav i za tebe. Drugi komentar, Viki. Vi ste mi najbolji youtuberi. Od uvek sam htjela da se slikam sa vama. Jako ste poučni. Ja sam iz Dubrovnika. Može pozdrav. Može pozdrav za tebe. I posljednji komentar, belo srce za posebne osobe. Ja vama šaljem belo srce zato što vi meni puno značite. Veliki pozdrav za tebe. Hvala. Elena nas ne očekuje. Sada ćemo da iznenadimo. Dobar dan. Jel imamo nekog slavljenika možda tu? Sad ćemo da vidimo Elena. Zovite Elena. Elena. Zdravo! Jel imamo nekog slavljenika tu, mi ili ne imamo? Imamo! Elenče, moram da te ja poljubim. Mi imamo jedno iznenađenje za tebe, znaš? A si spremna da ga vidiš? U stvari imamo 4, znaš? Danas tu trenutno imaš 3, ćeš sada da vidiš, a četvrto ćeš da vidiš pre proslave, može? A si spremna? Da. Elenče, da mi otvoriš, prvo ti imaš 2 poklona. Prvi, veći taj prvi, pa onda drugi. I onda posle ćemo da ti pustimo treći, da vidiš treći. U nešto sportskom fazonu, u tvom fazonu, ali može? Dobro. A ti se dopada je? Da, ja tako možem. E, dobra, draga mi je, to je nešto u tvom stilu, pošto ti voliš sve sport. Imam jedno kum, kao. E, da, da, dobro, različite možda bolje ili slična roza. E, to ti je Maša, to ti je drugi kao deo, to ti je kozmetika, nešto kaže, volila si taj sjaj, vidjet ćeš šta ti je Maša izabrala. Ja nikad nisam kupila sebi tako nešto, imaš bolji sjaj od mene. Sigurno. Da.
sve to, pa tenis. Sjaj, sad sjaj. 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 Stefanija, ja mi ja se stavljamo na to. Jesi spremna, Linče, da ideš vakom? Da. Jas? Da. Dobro. Svako od nas ima nekog zbog koga želi da postane bolji čovjek. I taj neko može da bude bilo ko i bilo šta. I baš takav odnos u nama budi ljubav. Takvo osjećanje čini da se širi onaj mali prostor u našim grudima, u kome ima mesta za sve. Pa i kod tebe, za mene ovako. I srećna nam bila nešto. Na taj način to jedno biće čini mnogo toga i za čovečanstvo. Jer od uvek je toga bilo. Svet nije menjalo društvo, već pojedinac. Onaj pojedinac čija je snaga ogromna. Onaj od čije snage jači samo motiv koji ga pokreće. E, ti si jedna od tih bića za mene. Moja drugarica. Ali ne samo to. Ti si i dobrota, i poverenje, i vaspitanje, i provod. I empatija. I ono najvažnije, uvek si tu. Dokaz za to je kada kažem svojoj mami, ubeđujući je u svoje mišljenje, mama tako misli i Elena. Znam da je prošla godina bila jako teška za tebe, da ti je život priredio neka tužna iskustva. Zato želim da ti na današnji dan kažem da su svetlost i tama deo celine. Da ne postoji plus bez minusa. I da sam sigurna da život za tebe, ali i mene, sprema spektakularna iznenađenja. A jedno od njih ćeš upravo sada da doživiš. Kada budeš videla ko baš tebi dan želi da čestita rođendan. Ćao Elena, čuo sam da ti je danas rođendan, želim da ti čestitam rođendan, da ti poželim sve najbolje, da ti se sve želje ostvare, sve najbolje ti želi Biba, sve najbolje ti želi Biba. Sve najbolje ti želi Biba. Sve najbolje ti želi Biba.